Naš naredni gost, doktor Milan Milenković, specijalista ginekologije. Doktor, dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što ste izdvojili vreme i što ste zapravo uspeli da dođete kod nas u emisiju. Mi smo se čuli već nekoliko puta. Vi ste, kažu, doktor koji pomera granice, ali bukvalno i često ste po celom svetu i kada ste u Srbiji, najčešće ste u operacionoj sali i imate svoje... Evo, naslov iz novina, ceo svet se klanja ovom čoveku. Pa dobro, to je naslov iz novina. I neka i treba da bude. Srpski doktor koji je prvi u svetu presadio matericu među jednojajčnim bliznakinjama, spreman za novi poduhvat. To smo radili u Beogradu. E, to je bilo... A sad radiš po celom svetu, a uglavnom Stokholm, Beograd. Pa uglavnom, mislim, sad manje više radio sam dosta u Norvešku i sad kako je korona, malo sam se lokalizovao na Švedsku i na Srbiju. Ali kad je, mislim, taj naš tim je bukvalno tu tehnologiju preneo na ceo svet. Transplantacija se sad radi u 20 centara, ali skoro svuda gde je to krenulo se radi je bio neko iz našeg tima. Mi smo pomagali i Turcima, i Amerikancima, i Česima, i Nemcima, ali najviše transplantacije je urađeno u Švedskoj i najviše dece posle transplantacije materice ima u Švedskoj. Imamo to jedno kod nas i mi se stalno nešto spremamo da radimo ovde ponovo, ali imamo uvek taj neki problem sa donorima jajnih ćelija, tako da to gledamo da premostimo. I sad u ovoj situaciji kad je korona i nije baš za takve velike poduhvate, jer su oni izloženi riziku posle same operacije zbog imunosupresije, ali uglavnom se pripremamo sada dok taj... Imali bi sad, i pokušat ćemo koliko god možemo da iskoristimo priliku i da vas pitamo upravo za sve nedoumice koje imamo, i kada ne govorimo samo o koroni, kada korona ne postoji, problem začeća, steriliteta i svega je jedan od glavnih i velikih problema ne samo Srbije, nego generalno u svetu. A onda kada čujemo ovako nešto, da kaže doktor Milan Milenković pomaže ženama bez materice da postanu majke, to potpuno ruši sve iluzije da je nešto nemoguće. Dakle, zaista stvarate nešto što je čudo. Pa znate kako, ja sam bio u tom timu koji je pre nego što je urađena prva transplantacija na ljudima radio 15 godina. Znači, taj rad je počeo 1999. godine, pa je počeo od miša, pa preko svećih životinja, pa na majmunima, pa je dosta studija rađeno na ljudima, na nekim drugim operacijama i onda je urađena ta prva transplantacija 2014. godine. Tako da sam se ja priključio tamo 2006. godine, to je stvarno jedan dugotrajan rad i taj profesor Mats Branson koji je to pionirski krenuo i stvarno krenuo od početka i sistematično i to je na kraju dalo rezultate. Sad to se kaže da je taj apsolutni faktor infertiliteta, znači vi ne možete da rodite dete ako nemate matericu. I to je, imamo opcije, znači usvajanje deteta, surogat majka i ovo je sad ta treća opcija, transplantacija matrice koja je isto zahtjevna, komplikovana, ali daje rezultat. Ti si počeo kao stručnjak za van telesno oplodnju. Pa ja sam počeo kao ginekolog, ja to sam vam kažem, morao sam svašta da radim, radio sam i vaginalnu hirurgiju i porodilište i... Pa morao sam sve da kažem, da bi preživao, onda sam morao sve da radim iz ginekologije. I onda sam se na kraju nekako stabilizao u toj reproduktivnoj medicini, tamo sam od, kad sam počeo doktorat od 2006. godine, onda sam bio u Göteborgu koji je veliki centar, tamo sam radio 8 godina doktorirao i tu je tako nekako se otvorila ta neka karijera. Što kaže jedna moja drugarica, belosvetska. Upravo tako, kad kažu svetsko naša. Ali doktore, sada kada govorimo o problemu steriliteta, da li je situacija u svetu podjednako ista? Da li su isti problemi, da li su iste mogućnosti za, da kažemo, borbu sa sterilitetom? I zato što znamo da ima jako puno parova i, evo, kod nas govorimo o našem okruženju koji se godinama trudi, na kraju je opet negde računaju stvar sreće. Koliko je to stvarno sreće i koliko je to znanje u kojem vi sada govorite? Pa znate kako, nije sreća. Otprilike 15% parova ima problem s infertilitetom i to je tako u poslednjih 100 godina. Znači to što kažemo raste, ne raste, znači mora da se broji, mora da se meri. Zemlje koje su radile studije kao što je Švedska, Danska, Amerika, Engleska, one su primetile da u poslednjih 15 godina taj primarni infertilitet je u padu, zato što se popravio kvalitet života, manje infekcija, ljudi zdravije žive, ali sekundarni infertilitet, znači kad neko ima dete pa čeka na drugo dete, je u porastu. E, to je za te zemlje koje su radile studije. E sad, kako je kod nas, ja to ne mogu da vam kažem, kako je recimo u Poljskoj ili nekoj drugoj zemlji. Znači, moramo da merimo, moramo da uzmemo jednu grupu od 5000 ljudi ili od 100000 ljudi, ih pratimo jednu grupu posle 10 ili 15 godine, pa da vidimo da li to porastu ili nije. Tako da, generalno ne možemo da kažemo da tu je nekde oko 15% parova da ima problem s infertilitetom. E sad, što je bolji zdravstveni sistem, bolji su uslovi za lečenje, pre se krene sa lečenjem. Znači, suština kod lečenja infertiliteta je da se na vreme krene,
da se posle godinu dana ljudi se obrate za pomoć ili ako znaju da su imali neku operaciju, zračenje, neki maligni problem ranije. Znači, bilo šta što odstupa, ljudi treba da se jave ranije. Evo, po svim tim sada nekim možda i statistikama, istraživanjima, kada je trenutak da par koji pokušava da dobije dete, da koliko vremena treba prođe da bi pomislili da, jer nije to nešto što godinu je... Godinu dana. Znači, primati jedan par između 25 i 35 godina i probaju godinu dana i ništa se ne desi, treba da se obrate za pomoć. Ali samo da kažem da je šansa, kad je sve idealno, da kažem između 25 i 30 godina, po jednom ciklusu 20%. Znači, ali ta kumulativna šansa na posle godinu dana poraste na 80-85%. Znači, nekom uspe to iz prve, ali nekom uspe posle godinu dana i jedno i drugo je normalno. Jasno, da. I to je prirodno. Ali ako se ne desi za, znači, to da kažemo psihološki, pa ne znam šta, znači, to nije faktor infertiliteta. Znači, stres nije dobar ni za koga, ali ne možemo da se uzdamo na to da, eto, kažemo, ili kao mi se nismo našli, ili ne znam, znači, to ne postoji. A, doktore, evo, ono što smo takođe mogli da, sigurna sam da mnogi imaju u svom okruženju i prijatelje, poznanike koji se trude i pokušavaju i koji rade na tome, onda odluče se i muškarac i žena da odu na pregled i njima je klinička slika potpuno jasna, tačna, nemaju nikakav problem, a iz nekog razloga kao par ne mogu da imaju dete. Da li je to psihološki o čemu govorite ili ne? 10% je neobjašnjiv infertilitet, znači 10% ne znamo. Kako neobjašnjiv? Pa nema, danas medicina nije, danas ne možemo to da objasnimo, ali tu sigurno postoje nešto što je na tom nekom biohemijskom nivou i to se premosti van telesnom oplodnjom. Znači, ti parovi koji imaju neobjašnjiv infertilitet, oni imaju najbolju prognozu i oni iz 3-4 pokušaja imaju šansu skoro 100% da dobiju dete. Ali da se obrate na vreme. Znači, ako čekaju da žena ima 43-44 godine, onda je jako, jako teško. Mislim, može. E, može i posle 45, ali onda je donacija u pitanju i, mislim, za sve postoje danas rešenje. A neki parovi vode borbu za potomstvo po 10 godina, po 20, i na kraju dobiju, imamo te priče koje kada odustanu od svega. Srećnim krajem. Da, 10% parova dobije dete posle 3 ili više neuspelih vantelesnih oplodnji. A imate jednu veliku studiju iz Holandije gde 6% parova dobije dete dok, recimo, u Holandiji se čeka 6 meseci da se počne vantelesna oplodnja. I 6% parova dok čeka dobije dete. Tako prirodnim putem. Da. I ovo mislim, i ovo kažem za... A možda kad... Za oni koji su vantelesno pokušavali 3 puta, posle na kraju dobiju prirodni put. Da, 10% dobije, znači, ne možemo nikada kažemo, možemo kažemo apsolutni faktor, ne može dobije dete neko ko nema matricu, ko nema jajnike, ko nema test. Znači, to je apsolutni faktor. Ali za to postoji donacija, postoji sad razne opcije. Znači, danas postoji rešenje za sve. E, sad imamo uvijek neko etičko pitanje i ekonomsko pitanje. Znači, to je sve jedna... To je jedan zdravstveno, društveno problem koji treba da se rešava. Znači, ne može par da ga reši sam. Znači, mora da se reši u okviru društva i... Čak smo i to imali neke izjave i rađene su neke možda intervjue da osobe koje su dugo godina pokušavale da se ostvare po pitanju roditeljstva, da nisu uspjeli, da su na kraju digli ruke i rekli dobro, živećemo srećno ja i ti i da se tada dogodi zapravo čudo i da onda i onda kažu da li je to sve bilo iz glave. Koliko je to iz glave? Mislim, naravno kada ne govorimo o stvarnim problemima. Ne, dešava se. To ne postoji. Trudnoće se dešavaju u izbjegličkim kampovima, u logorima, u ratu, u ekstremno teškim situacijama. Znači, kažem, stres nije dobar ni za koga ima uopće, to je na neki način smanjuje šansu i utiče na neki, ali ne može da utiče ako neko 10 godina pokušava. Znači, na nemogućnost. Možda i jednom, ali ne može sad baš 10 godina da utiče. Kada je počela pandemija koronavirusa, govorilo se o tome da u prvom mahu treba zaustaviti procese vantelesnih oplodnji zbog bezbednosti, neznanja kako će to funkcionisati, da li je dobro zatrudneti baš u periodu pandemije, šta ako trudnica oboli. Kakav je sada stav svetski s tim da evo, dolazite iz svih mesta i znate kako je? U početku je bio strah, znači to se desilo, niko nije znao kako utiče na ranu trudnoću, kako na kasnu trudnoću. I jedno vreme je to dosta stalo. U Švedskoj nikad nije potpuno stalo, ali je smanjeno na jedan minimalni nivo. Znači, pacijenti koji su imali neki karcinom kojima je bilo hitno, koji su imali 42 godine, njima je rađeno, ali nije rađeno onima koji su mogli da čekaju. Sad je to mnogo liberalnije. Znamo da kod trudnica može da se desi, ima i fatalnih komplikacija, ali nije tako opasan kao onaj SARS virus koji je bio pre toga. Za ranu trudnoću još uvijek nemamo dovoljno podataka, ali nemamo ni nekih negativnih podataka. Drugo, ovo ne znamo koliko će da traje i život mora da ide dalje. Znači, mi sad ne možemo da... Mi smo imali slučaj, sad ne znamo sve detalje, da je pojavio se
otac deteta, majku nisu hteli da prime jer je bila pozitivna na koronu, nisu hteli da je prime u porodilište. Kakav je to slučaj? I pozitivne majke, mnoge su se porodile sa koronom. Pa mora da se, mislim, ja sad tu ne znam kakav je taj slučaj, ali sve ustanove moraju da imaju neka svoja pravila kako primaju, gde idu pacijenti sa koronom, gde idu ovi bez korone, gde sa nekom drugom infekcijom. Znači, to mora da se napravi neka pravila i tako da se radi. Ali ima uspešni porodilište i sa koronom? Naravno, naravno. Detetu ništa ne fali? Naravno. Evo, i Svetska zdravstvena organizacija dosta lutala. Jedno vreme su govorili da majke pozitivne na koronu ne smeju da doje decu, pa posle sada doje. Znate kako, u početku isto bio strah, mada je od samog početka rečeno da ako postoje uslovi, ako se drži higijena, da može da se doje. A sad to treba opet individualno se procenjuje. Sad mi ne možemo, i Svetska zdravstvena organizacija nije zakonodavna, oni su savjetni, znači ne možemo da se oslonimo na to. I oni lutaju u tim, jer ne znaju o čemu se radi. Pa, mislim, to je, kažem, ne treba shvatiti tu Svetsku zdravstvenu organizaciju kao nešto što je najveće pravilo. Znači, svaka zemlja mora da ima različite populacije, različite su uslovi higijene, starost pacijenata, uslovi u bolnicama, tako da u principu može da se doji, ali uz maksimalne mere opreza. Doktore, da li si u vreme korone boravio u Švedskoj? Švedska je imala neki svoj sistem koji se razlikuje. Ne sam boravio, nego sam radio. Ja sam otišao 8. marta i trebalo da se vratim 23. marta. I ti si ostao u epicentru korone? 4 mjeseca sam ja tamo radio. 60 noći sam radio u porodilištu za ta sve. E sad, Švedska je imala svoj sistem borave. Oni su, ništa nije bilo zabranjeno, ni kafići, ni restorani. Pa nije baš tako. Pa dobro, mi gledamo snimke. Da. Ja sam otišao 8. marta i već su bile mere. Znači, već su bile mere, ali nisu bile te mere da je sve zatvoreno. Ali ljudi su radili od kuće, mnogi restorani, recimo tamo imate to da ljudi izađu na taj ručak između 12.1, 12.2, svi ti restorani su bili zatvoreni, ljudi rade od kuće, nema ko da jedu tim restoranima. Bilo je manje ljudi na polju, mnogi prodavnice su bile zatvorene, osnovne škole i vrtići su radili, ali je, ako se negde pojavi infekcija, ta škola je zatvarana, ali nisu zatvarane sve škole. Tako da je sve bilo redukovano, te operacije koje su mogli da čekaju, tretmani koje su mogli da čekaju, sve je odloženo, ali se posle na neki način to sve povećavalo i sad su mere, mislim, nije da kažem da je sad su zabranili. Ne, ali uvrlo se da je veliki strah bio jer je dosta smrtnih slučajeva bio. Jeste, u početku je bilo dosta smrtnih slučajeva, naravno među starijom populacijom, da je prosek bio 85 godina i dosta ljudi u staračkim domovima je... Mislim da je sad ukupna njihova cifra nekde oko 6.000. Evo, prijatelji Švedske mi se javlja, juče kaže, Švedska će biti prva zemlja koja je pobedila koronu, evo, vakcina je izmišljena i počinje testiranje. Šta ste čuli nešto o vakcini? Evo, ti sad ideš tamo... Pa ja sam pre dve nedelje došao, nisam čuo, ja sam se prijavio sad da dobijem vakcinu za grip, ali za koronu još nisam ovaj... Dobro, najavljuje se? Najavljuje se AstraZeneca, to je englesko-švedska kompanija koja radi najviše, oni i Pfizer su, koliko ja čujem, da su najdelje otišli. Ali sad kada će i šta će, to stvarno ne znam da vam kažem. Nije datum, uopšte pomenuo. Nije, to ne mora da vam javite, prijatelji. Doktore, evo samo i negdje za kraj, koliko se medicina promenila u poslednjih tih 15-20 godina i koliko se vi bavite upravo ovim najopipljivim i najmagičnim prosto stvarima i zaista doživljamo vas kao mađioničare koji možete od ničega da napravite život. Pa znate kako, promenilo se tako što su se mnoge stvari pojednostavile, znači shvatilo se da za jednu intervenciju ne mora se leži 3 dana u bolnici, da pred jednu intervenciju ne mora se uzme 50 analiza, može se uzme 1 ili 2, a s druge strane su oslobodio novac i vreme da se napravi visoka tehnologija, da se naprave roboti, da se uvede veštačka inteligencija, da se napravi mesto za visoku tehnologiju. Znači neke stvari su pojednostavljene jer su... studije i iskustvo pokazali da to može da se uradi, ali zato se na neki drugi način, recimo sad je ta minimalno invazivna hirurgija, minimalno lečenje, mnoge stvari su, molekularna biologija, genetika se razvila. A je li to nešto što je sada ili će možda jednog dana biti dostupno za sve? Pa hoće. Mislim, znate kako, to sve opet zavisi od zdravstvenog sistema, od uređenja, od toga koliko se ulaže u zdravstvo. Doktore, naši lekari su nas proslavili, evo, rade i u Nemačkoj, i u Švajcarskoj, i u Francuskoj. E sad, velika je borba za Norvešku i Švedsku. Govori se da masovno nemački lekari i medicinske sestre napuštaju
Nemačku, mnogo su bolje plate u Norveškoj i Švedskoj i da na njihova mesta dolaze srpski lekari i medicinske centre. Da li ima stvarno te se obe, je to istina? Znate kako, sad, ja sam otišao u Norvešku, ja sam živo 8 godina u Norvešku, moj prvi posljednik 2001. otišao u Norvešku. I to je običajna zemlja za lekare? Pa nije, evo ako da vam kažem, plate su iste. Ali je slobodno... Kako iste? Iste su. Znači, u Norveškoj i u Nemačkoj su plate lekara jednog specijaliste iste. A kažu nemački lekari da su... U Norveškoj su plate tri puta veće nego u Nemačkoj. Ne. U Norveškoj imaju više vremena, zato dolazi jer, recimo, ako imate dva lekara u Nemačkoj koji rade, dva specijaliste, oni ne vidimo da svoju decu, niti idu u kući, niti je, jer je tempo života mnogo drugačiji. Znači, oni dođu u Norvešku zato što imaju više slobodnog vremena za istu platu, a u Nemačkoj možete zaraditi mnogo više ako hoćete da radite, ko hoće da radi. Znači, Nemačka je možda sličnija Americi, jer u Americi koliko radite, toliko imate i u Norveškoj i Švedskoj je taj život je mnogo opušteniji. Radio, ne radio. Plate su dobro. Pa dobro. Ali je život skuplji. Ali kakav je ugled srpske medicine? Govori se, evo, tvoj primjer je pozitivan da neko ko se vrhunski bavi medicinom u Srbiji može odmah da uhvati tok u Evropi. Pa dobro, nisam ja odmah uhvatio, sam to uhvatio posle 5 godina. Trebalo je vremena i rada i truda. Pa znate kako, naši ljudi imaju dobru osnovu i svi naši ljudi uspiju tamo. Mislim, to je apsolutno. E sad, treba da, medicina nije, sad ne mogu ja sam da radim. Medicina vam je timski rad, kao ne može jedan dobar futbaler, ne može Messi da bude, da ode u neko selo i da igra u futbol. Ne bi bio Messi, on igra u Barceloni ili igra u nekom velikom klubu. Tako da, medicina vam je timski rad. I bez jednog sistema, bez tima, ne možete da uspete, mislim, to je... Za sve velike stvari morate da imate tim. Kao što ste vi sad ovdje tim i kao što vi imate ekipu koja radi. Ali bez vas dvoje ne bi bilo ništa, tako da... Ali opet, s druge strane, za sve te nove tehnologije, inovacije i sve to o čemu govorite, potreban je i novac i znanje, dakle i prosto mnogo više. Jeste, ali zato moramo neke stvari negdje gde možemo da uštedimo da bi mogli da prebacimo novac za te stvari koje se skupe. Doktore, svaka vam čast i puno vam hvala što ste bili naš gost. Nadam se da ćemo se uskoro ponovo vidjeti kada budete bili u Srbiji, kada budete bili u mogućnosti da dođete. Verujem da će biti jako puno pitanja za vas. Hvala. Hvala najljepše. Hvala na pozivu.